Ljudi, ja sam Sanja i dobrodošli u moj novi video. Ja sam danas rešila da okitim jelku, ali mislim da neću moći ovoga puta da uradim to sama i treba mi pomoć! Dobar dan! Ćao! Gospođice, da li bi vi htjeli da se predstavite? Ili vas možda već i znaju od prošle godine? Pa, ja bih da se predstavim. Izvolite. Ja sam Hana. Dobro. Volević i ja sam neđa kod Miki. Dobro. A šta si moja? I ja sam neđa kod Miki. I sad je neđa. I koliko imaš godina, Hana? Šest. Ja, pa to su već ozbiljne godine. Šta ćemo mi danas, Hana, da radimo? Da kitimo jelku! Jelku! Da kitimo! Jelku! Ovo će nam pomoći ako budete Miki. Miki? Imamo i Mikija? Da. Oh my god! Mikija vi sigurno znate. Poznate lice. Pa Miki, nemaš nikakav aksesuar, mislim. Ja sam u civilu. E da, ajde. Molim lepo, kakav civil bre kad se kiti jelka? Kako nema, pa se slika svoje. E, tako. Pa, da li možemo da počnemo? Može. Ja ću vama sada pokažem, mi ovdje imamo pun sto nekih ukrasa, mi smo jelku postavile i stavile smo lampice i sada ćemo da krenemo sa ukrasima i tako svašta nešto, pa ćemo usput malo i da pevamo možda neku pesmicu. Hana, u kom te horu pevaš beše? Mari Marie. Ja, pa možemo te gledamo na televiziji. Aha. Ja, pa na kojim programima? Na svim. Na svim. Sa nacionalnom frekvencijom. Da, molim lepo, samo sa nacionalnom frekvencijom možete da gledate Hanu i u spotovima koji se javljaju pretežno u jutarnjem programu naših televizija sa nacionalnim frekvencijama. Eto, ništa, bit će pevanja, bit će kićenja i bit će... će biti još nečega. Bit će... i radosti. I radosti, tako je. Ostanite uz nas da vidite kako ćemo da okitimo ovoga puta novogodišnju našu jelku. Ukoliko se ne sećate Hane i ukoliko ne znate Hanu, Hana je sa nama slikala, kitila i prošle godine našu novogodišnju jelku. Tako da možete pogledati i taj video. A sada krećemo u nove pobede, nove ukrase, nove radosti i krećemo! Jesmo srećni! Jeeej! I, ako ste uz nas, kao što ste vidjeli po naslovu, imamo puno ukrasa, a iza nas je i jelka! Tako da, ostanite uz nas! Do kraja ovog videa i lajkujte i subscribe-ujte i komentarišite na naš kanal. Tako je, i prijavite se što pre. Tako? Da. Zar možete da odolite ovim lepoticama? I ovom lepotanu. Ono broj subscribera samo. Što pada da ovo? E, ajmo da krenemo, pre puno imamo posla. Čekaj da donesem kutiju sada. Imamo ovdje još ukrasa. Pogledajte što imamo ukrasa, svi će da popade. Da stavimo ovako ovdje. Možeš. Tako. I drugari. Sada ćemo da počnemo da kitimo jelku! Novu godinu volim u Beogradu. Deda mraze, deda mraze moj. Ja to si pevala i prošle godine. Bubaj svoj. Hoću i brata Sanja, to ne svata. Deda mraze kaži joj, kaži joj. A, da, moš. Kako ide? Tri, četiri. On ima čudesnu moć, sloni sponi noća. I doma sve kako raskloni tugu. On ljuba svakove da i da se otvare sa ostari bolje. Beograde, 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 no, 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 Beograde, Beograde, no, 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 no,
Beograde, Beograde, sa nama i u nama živiš ti. Hana, ide da donese nešto. Ajmo, Milane, sad pijem ja pesmu. Jer ti si princeza, nekog drugog sveta, tvoja reč stvara čuda. Spremio sam poklone i vidim da sam ukrao Sanji beretku, ha. Dobro. I evo ga jedan kao drveni Dan Mraz, jer ima ove drvene sanke. I kao što vidite, ovdje ima jednog meda, poklone i ima razne šišarke i trake. A da li ti preporučuješ to ljudima da kupe, na primjer, tako gdje da preporučujem. I koliko ja mislim da nije skupo, ima ovo lice i ovu bradu, ima i ovu uniformu sa ovom presvetim pompomsom, ima ovo i ove sive sanke. Kako se zove ovo pomps? Pompoms. Pompoms, molim lepo. Evo ga. Ako hoćete, mogu je nekom serijalu da vam pokažem kako se prave pompomsi. Dragi moji, ukoliko želite ovo čudo deteta malo više na mom kanalu, molim vas da mi komentarišete dole, jer ja bih jako voljela. Dećiš mi sa pompomsom, a dole, stavi ga slobodno. Kako ću kad mi je ovdje? Despacito. Despacito. Tonito. Conmigo. Despacito. Kako Miki ti pevaš? A sad da vam pokažem kako je lijep. Sad da vam pokažem koliko je lijep ovaj ukras. Mnogo je lijep. I baš je jedno hrapav. I podsjeća na pahulju. Na pahulju? Pa vidiš? Jeste, bomba, jeste! Despacito, ando li nače mi kovesito, se ne mojo kresito, oh! Poquito, poquito, ali se recito, pa mojo pegado, poquito, ali se re esa, onda li pa casa, ali se re tanto, indero, despacito! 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 Piše u komentarima da li vam kaže namjerno bane ili slučajno bane. Neka ćemo kako je komentar. Još neku otpevamo. Pita po kita, opa ti, pomo bagada, pita. Krupne bele pahulje, padajte, padajte. Naleti Sanju, prekriče. Despacito. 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 Da porastu deca potrebna je hrana, a ne više ljubav svakog Božeg dana. Deca mladite i ljubite što više, da nam rastu kao trava posle kiše. Da porastu deca potrebna je hrana, a najviše ljubav svakog Božeg dana. Zato mladite, zato ljubite. Kako je zato ljubite? I ljubite što više, da nam rastu kao trava posle kiše. Bravo. Kiše. I ako mislite da sam ja njihova djeka, to ne dolazi u obzir. Pa kakva je sad to konstatacija? Pa, vas sam se može želi, ali ništa me rodili. Da nam rastu kao trava posle kiše. Može li bolje? Može. Da nam rastu kao trava posle kiše. Da nam rastu kao trava posle kiše. Mogu ja to još sami, molim te. Ajde da te Miki podigne gore, ja ću da ga snimam skroz. Ajde, uzmi ovo. Što? I Miki te podigne skroz gore da staviš to na gore. Što? Čekaj. 3, 4, sad!
Može li? Ne mogu, ne mogu! Prvi pokus je fail. 3, 4, 7! Ne mogu, ne mogu! Ja ću ti... Evo ga! Gdje su ti pokus? Gili, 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 gili! Gili, gili, gili! Da nam je sukao travo posle kiše. Še? Džes! Pasi to! Da nam rastu kao trava posle kiše. Odlično. Pišite u komentare da li mogu one da me naprave za ukras. Da li mogu njih dvoje? I pišite u komentarima da li je ovo normalno da svaki put kad je nađem jedan ukras da nađemo duplikat. Da li je to normalno? Mhm. Zato nemoj nije ni moj ljudice, još mi še je dano rastukao, trao posjeti še. E pa ljudi, drago nam je da ste bili sa nama, dok smo kitali našu jelku. Nismo zvijezdu! Stavio je zvezdu, ja ću vam snimiti da vidite kako je naša jelka ispala. Ukoliko hoćete hranče da vidite još u mojim videima, slobodno komentarišete dole, bi ti voljela da budeš još koji put kod mene u videu. O, da! Eto, ukoliko imate neke ideje, slobodno pišite. Eto, ukoliko volite da kitite jelku... Imamo još jedno video da snimamo 24 sata. 24 sata pretvaramo Mike u devojčicu. Ukoliko se za to pišite, eto. U svakom slučaju, eto, ukoliko vam se dopala naša jelka, pišite nam dole. I eto, želimo i da vama ovako ovo kićenje jelke bude ovako veselo kao što je bilo i kod nas. Međutim, ako ne volite da kitite jelku i te stvari, potpuno je ok. Možete da gledate. A i ne morate, važno je samo da budete u dobrom raspoloženju. Tako da, eto, puno vas ljubim i pozdravljam. To je bi dobro. Puno vas ljubimo i pozdravljamo. Ćao!